Lepo, pošto na karticama ovde nemamo to, Šahrimanjan je inače prezime Biljanino i ona će nam se pridružiti za koji trenutak. Ivane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Da, malo pre sam rekao i godište, ja se nadam da ne smijete. Ne, što bi smetalo, da si me pitaju te i onako, ja kažem, ja znam Boška, kaže moje supruzi, dolazim kod Boška da budem gost, kaže, onaj Boško, rekao, jesno. Boško je radio na televiziji kad se ja bio klinac pre mog odlaska u Australiju. Pelova sad lepo da tako gost kaže, ovako koji je već ovako formalno obučen, ima i bradu. Da. Ali mogu nešto, zašto mi je drago, pored toga, imam ja uvek svoje neke percepcije koje nemaju veze sa racijom. Ivan, inače Miletić, odnosno vi ličite na jednog dečijeg pesnika. Pa mi je to nekako mi stvara neku emociju da smo i bliski i u tom smislu. Ja to nađem, da prevaziđem svoje strahove u nekim od razgovora. Dobro. Kada pričamo o ovom što se dešava i ovome što nam je što nam nekako, evo i gledaoci nameću. Znate šta, kada pogledamo brojke, šta gledaoci vole da gledaju, bez obzira što se ja probudim sa rupom u stomaku i sa idejom opet moram da pričam o tome, možda ne bih želeo, vidim da gledaoci to žele da znaju, žele da vide i žele da u stvari razmišljaju o tome. Šta misliš o toj situaciji? Pa mene ljudi neka sretnu i ovako, pošto ja volim da se krećem sa narodom, idem autobusom i slično, i onda mi ljudi zaustave i započnu isto priču, zato što ljude to brine, jer jednostavno vide sve to, mere sa onim našim iskustvom i onda nekako ljudi uvek znaju da kad neki veliki belaj se dešava negde drugde, to može se reflektuje i kod nas ako mi ne odradimo dobro, jer neke prethodne generacije su mislile da rade nešto plemenito, ispostavilo se da smo imali neke kataklizme i katastrofe. Tako da zbog toga su ljudi dobro obazrivi. I dobro je da pitaju i dobro je da mi razgovaramo o tome, jer to onda i njima pomaže da racionalizuju i da donose neke odluke. Da, ali da te pitam, kada je donošenje odluka u pitanju, treba li donositi odluke u ovom slučaju? Ne samo u ovom slučaju, nego ishitreno, u smislu emotivnog opredeljivanja. Jer ja mislim da se sad svet podelio. I koliko god da želimo da nađemo pravu meru, mere u ratu nema, ali mere u reakciji na rat mora da bude, mislim da je svet požurio u tome i da vidimo neke situacije koje nisu na dobrobit svih onih koji u ratu realno ne učestvuju. Da. I oni se opredeljuju kao da je fudbalska utakmica u pitanju i donose neke reči i očekuju drugih da se opredeljuju, što je vrlo interesantno. To možemo isto da vidimo. I onda očekuju od nas da mi donosimo neke odluke koje možda mi ne želimo da učestvujemo. Možda mi želimo sad da budemo Švajcarska. Oni kaže ne možete. Pa dobro, možda da mi jedna generacija Srba da bude Švajcarska, a vi se opredeljujete. Ja se zalažem za to. Ja nisam onaj ko voli da je neutralan, niti mislim da je neutralnost dobra, mislim da je skupa, ali mislim da smo mi imali dovoljno toga u prethodnom veku da je ona nama neophodna. Bez obzira da li šta ja mislim o sukobu u Ukrajini, da li je ko je u pravu ili šta se dešava sada na Bliskom istoku. Ja jednostavno dugujem u jednoj generaciji ili budućim generacijama da mi malo budemo Švajcarska. To je moje lično mišljenje, jer su prethodne generacije dovoljno bile na pravoj strani istorije, dovoljno smo mi prošli kroz šta smo prošli. I ja jedan razlog što sam prihvatio kad su me prijatelji pitali hoćeš ti ideš u medije da gostuješ, ja sam rekao jeste, ali pod uslovom da se zalažem za to da Srbi u jednom momentu, u jednoj generaciji budu Švajcarska i da se ne opredeljuju i da ne učestvuju u nekim ratovima, jer su prethodne generacije dovoljno to uradili. Da ti kažem, nisam mogao da dobijem bolje razmišljanje koje je više na tragu onoga o čemu ja razmišljam. Iako ponekad razmišljam da sam malodušan, a ponekad drugi pokušavaju da ti nametnu da moraš, jer nisi dovoljno empatičan. Ja to doživljavam. Ja to doživljavam. Odem kod jedne grupe koja je proruska, oni meni kaže, jao, ti si natovac ovo. Ja odem kod ovih koji su za NATO, oni kaže, jao, ti si proruski. Što meni u stvari govori da sam na dobrom putu, jer onda znači da sam prosrpski i da razmišljam o širem aspektu naših ljudi. I zaista mislim da je ovo sukob i da živimo u jedno vrlo turbulentno vreme, gde je vrlo potrebno da mi se ne izlećemo, da ne trčimo i da ne radimo neke stvari, naročito emotivne stvari, jer moramo budemo malo i racionalni. Imali smo mi dovoljno, kad smo mi bili mladi, dovoljno su neki ljudi odradili emotivne stvari i onda zbog čega i mi moramo to da radimo. Da. A je li imaš utisak da sada, evo sad kada mi pričaš pro-ruski, pro-ukrajinski, nekako mi to deluje kao
kao jednačina sa jednom nepoznatom. U smislu koliko je srdžbe u ovom novom što se dešava na Bliskom istoku. I ne samo koliko je civila otišlo, ne samo to na kakav način se vodi, nego i to kako se komentariše, kako se ljudi opredeljuju, pa čak i ovde. Koliko optužuju ako ne razmišljaš isto koji oni i ako ne daš svoj utisak baš po formatu kako se želi, kako je prihvatljivo u određenoj sredini. I neće da razumeju istorijsku konotaciju nekog sukoba i neće da hoće da idu, ne znam, do 1948. ili neko hoće da ode u prebiblijsko vreme i ostale stvari jednostavno, a nijedni ni drugi ne poznaju dovoljno toga. Ja sam imao priliku u Australiji dosta da radim sa Jevrejima, naročito sa Izraelcima i zahvaljujući tome sam, mogu da kažem, malo ispod površine zagrebao da vidim i da razumem. To je jedan vrlo stran konflikt koji nema nikakve, da kažemo, reference sa ovim što se kod nas dešava. On s polja može da izgleda slično, ali biblijsku konotaciju koju on ima, to je zaista, mora da se poznaje Biblija duboko i debelo da bi uopšte moglo da se... Znači, to nema veze Rusija, NATO, ovo, ono. To su neke priče o postanku sveta, o postanku naroda, o porodičnim odnosima koji su izdefinisali kasnije postojanje Arapa i Jevreja u jednoj kraljevskoj porodici kralja Davida i Abrahama. Zato se zovu oni dogovori Abrahamu i dogovori jer o njemu idu. Znači, to ih spaja, to im je zajednički, im je otac, majke su različite i tako dalje. Znači, vrlo je jedna komplikovana situacija koja je najmanje što treba ljudi da uđu sa nekim zapažanjima sa Balkana ili hladnoratovskim, jer to nema veze. I da misli da to mogu da razume. Da. Ili da budu strastveni o tome. Da, kod nas su inače bili i ambasador Irana, i ambasador Izraela, i ambasador Palestine. Znači, bili su svi. I često sam u tim situacijama govorio, a baš tako, razumevajući svoju nepoznanicu i ponekad i distancu u odnosu na ovaj sukob, je da iz kulture, prosto možda iz naše kulture ne možemo da dosegnemo. Ne može. Mora se prvo pročita Biblija, Stari Zavet, da bi se razumelo šta oni govore. I tek onda iz tih konotacija, recimo premijer Netanjahu je održao govor gdje je uradio konotaciju na nešto što mi ako ne poznajemo Bibliju ne znamo da to podrazumeva ubijanje žena, dece, mačaka, kučića i svega živo što mrda. I onda da shvatimo koliko je on ozbiljnu stvar izgovorio. Ovako kako pročitamo, pa da, to je neki citat iz Biblije, to je onako simpatično. Ali mora, ako neko zaista hoće da razume šta se to dešava tamo, mora da ode da pročita ceo Stari Zavet, da razume odnose i relacije i da onda pokuša da razume koren problema, jer on toliko daleko seže. To nije ni blizu. Mi imamo srednjovekovne probleme ovde, odnosno od Otomanske imperije probleme, a oni imaju mnogo, mnogo duže od toga.